Potpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović je gošća jutarnjeg programa. Naravno, govorimo o infrastrukturnim projektima i ovima koji su uspešno završeni i onima koji su u toku, o sporazumima koji slede. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Mnogo je lepih tema. Evo da počnemo ovim sastankom u Palati Srbije u 10 sati kada će se potpisivati sporazumi sa albanskim i moldavskim ministrima transporta. O kakvim sporazumima, odnosno projektima je reč? Pa, pre svega, mi smo članica Crnomorske regiona, dakle, Saveza i mislim da je to važno jer želimo da Srbiju zaista prikažemo u tom nekom tranzitnom, takozvanom koridoru. O sporazumu koje pomenjate s Albanijom dugo smo pregovarali, gotovo 2 godine, ali ono što jeste važno jeste da pokušamo kroz sve sporazume koje potpisujemo sa svim zemljama, dakle, ne samo u regionu, nego i mnogo šire, da omogućimo, dakle, da se prevoz robe i praktično ljudi obavlja na najbolji mogući način. Tako da, sve su nekoliko zemalja, dakle, još ostalo sa kojima to nismo uradili. Jedna od njih je i Albanija i to je dobra stvar. I naravno, to su sve osnove da bismo mogli da pričamo o tome da je Srbija zaista tranzitni region i da može da ostvari mnogo prihoda od tranzita upravo koristeći pre svega tu svoju poziciju. Završena je deonica Preljine, iako ste u nekom trenutku nakon probijanja roka u avgustu izrazili otvorenu sumnju da možda ni do 31. oktobra neće biti gotovo, ali gotovo je. Međutim, svečano otvaranje će malo sačekati. Svečano otvaranje je 7. novembra. Pozivam sve. To je jedna odlična deonica autoputa, urađena po najvišim standardima. Koštala nas je preko 300 miliona evra. Dakle, ponedeljak, 7. novembra, otvaramo 40 kilometara. Verujem da je to vrlo važno, pre svega ne samo zbog bezbednosti i jednog dela, dakle, sada više ne moramo koristiti praktično Ibarsku magistralu, nego ćemo koristiti deonicu Ljig Preljine, ali to je takođe i znak da država zaista završava svoje infrastrukturne projekte. Mi ćemo završiti sledeće godine koridor 10. Ono što smo obećali, a to je da se do Čačka ide autoputem. Ići će se do Čačka autoputem. To je takođe i najava za mnogo ugovora koje mi potpisujemo krajem već nedelje u Rigi. 16 premijera zajedno sa premijerom Kine bit će na tim sastancima i Srbija je zemlja zaista koja je iskoristila opet taj svoj odnos, pre svega koji ima sa kineskom državom, a drugo, dakle, mi ćemo potpisati i ugovore o finansiranju za Surčin-Obrenovac, za obilaznicu oko Beograda, nešto što mi se čini da se govori već 20-30 godina nikako da se krene u taj posao i naravno komercijalni ugovor za Beograd-Budimpešta od Beograda do Stare Pazove. Znači, vrednost ovih projekata koje sam sada rekla je negde oko 700 miliona evra. Verujte, to je zaista, to ni jedna druga država nije uradila sa kineskom državom. I sve će to biti teme na samitu Rigi, zbog kog između ostalog je i pomereno svečano otvaranje. Šta će, na primer, modernizacija te pruge Beograd-Budimpešta značiti za one gradove kroz koje prolazi? Pa ne samo za gradove. Mi se trudimo da kad radimo infrastrukturu, dakle, ne postoji mogućnost da se razvijate ukoliko nemate od malog puta, kako ljudi kažu nekada, lokalnog puta do velikog puta kao što su autoputevi ili pruga koje su dvokolesečne kao što će biti Beograd-Budimpešta. Ponavljam još jednom, Srbija ima najbolji mogući položaj u regionu. To je najkraća ruta između istoka i zapada. I to je nešto što smo mnogo pričali, a malo smo u praksi zaista realizovali. Dakle, pomoći će svim tim gradovima da se mnogo brže razvijaju, da se otvaraju fabrike, skladišta i tako dalje u blizini tih gradova, odnosno u blizini pruge. S druge strane, cijela roba, odnosno roba, praktično robni saobraćaj i kargo će upravo to ići od juga ka severu ka Evropskoj uniji. Za Srbiju je to idealno. Prema tome, svaki put koji budemo napravili, bilo da je autoput, bilo da je takva pruga, bilo da je novi put, recimo Niš-Merdare-Priština, Surčin-Obrenovac koji sada pominjem, svaki taj put će nam omogućiti da se brže razvijamo, da otvaramo više novih kompanija i da pre svega ono zbog čega jesmo ovde, a to je da otvaramo nova radna mesta. Dakle, to je interes srpske vlade. Govori se ovih dana i o Fruškogorskom koridoru, kada već pominjete sve te projekte o kojima se već mnogo godina priča, ali se, nažalost, u praksi ništa ne dešava. Evo lepih vesti. Nije se dešavalo ništa u praksi, izvinjam, što stvarno se dešava. Evo, zato kažem, evo lepih vesti. Najavljuje se da će biti urađen taj put koji će spojiti Novi Sad i Rumu, koji će rasteretiti i Frušku Goru. Ministarstvo saobraćaja je taj projekat vratilo u spisak prioriteta. Mi smo obezbedili novac u budžetu u ove godini 2016. Uradili projektno-tehničku dokumentaciju za tri sekcije, ostala je još jedna. Razgovara se sa potencijalnim investitorima. Negde očekivanja jesu realna, dakle, da možemo negde kraj 2017. početak 2018. da kažemo da vidimo radnike na terenu, da to zaista radi. Ali pre toga je puno posla.
posla. Dakle, jedan deo dokumentacije je urađen, sad ide drugi, ali ono što je važno, država se opredelila, definisala prioritete, obezbedila novac, dakle, za svu projektno-tehničku dokumentaciju, koja nije ni malo jeftina, da se zna odmah. Radimo, dakle, sa pokrajinskom vladom i ja zaista očekujem da ćemo mi taj put uraditi. Drugo, to je vrlo važan put. Upravo to, za lokalna, za sva ta mesta. I da se Irig malo rastereti. Tako, frekvencija saobraćaja je strašna u tim delovima. Upravo u Irigu nekoliko puta sam bila. I to je teretni saobraćaj, da napomenemo. I to je teretni saobraćaj. Naravno, nije jeftin uopšte put, budući da imamo i tunel i tako dalje, ali bez brige stavili smo u prioritete i zaista radimo korak po korak. I moram da priznam da sve što smo od tih infrastrukturnih projekata rekli da ćemo raditi u prethodne tri godine, mi smo zaista i na tome se i radi. I pominjete konfiguraciju terena i naravno da radovi neće biti laki kada negde procenjujete da bi taj projekat mogao da bude. Projekat će biti gotov. Ono čemu se razgovara jesu takođe i načini finansiranja. Dakle, ako se počne recimo kraj 2017. početak 2018. potrebno je godinu i po do dve da se zaista sve završi onako kako to doliko i kako to treba. Hvala vam što ste bili gošće jutarnjeg programa. Pre svega srećan put u Rigu i srećan rad. Da budu uspešni svi ti pregovori i potpisivanje novih ugovora. A sve smo spremili. Samo da otputujete. Hvala vam još